3 časa ujutru supruga me izvukla napolje iz kuće jer sam počeo da se gušim. Krenuo je na mene da me udari pozadi, ja sam uspeo da zakoračim, tako da taj udarac se nije završio ovde gde želeo, već između plećki. Znam, bila sam svesna da su to pretnje koje poprilično liče na one iz mafijaških filmova. Uništen je dom, uništena je prošlost, dragi uspomene. I ljudi su govorili, ma ti si, kaže, oštećeni, tu su manje tarife, manje pare, mi krivičari branimo samo otužene. Dugo radimo ovaj posao. Bilo je pretnje, bilo je pritisaka. To je bio prvi put u životu da sam prijavila pretnje.